Da. Ono što sam takođe imala prilike da čujem od ljudi koji su jedan deo svog života proveli iza rešetaka, a nisu iza rešetaka završili zbog siromaštva, nemaštine i svega ostalog, jeste da kada bi se spustile rešetke, 80% zatvorenika ne bi pobeglo. I to je istina. U ženskom zatvoru ne bi ni jedna zatvorenica, kad bi se podigla rešetka. Misliš što, da je se podigla? Ne, ni jedna ne bi otišla. Znači, to je sigurno. U muškom bi otišlo. Otišlo bi njih 20%. Da. Kako to? Pa, nisu sve velike kazne. Nadaju se nekom životu drugom. Završit ću. Svi ti koji bi pobili, to bi bilo one beznadežne velike kazne. Ili psihički poremećaji koji ne kapiraju šta im se dešava. Nemaju svest da su sutra u problemu. Da, i ti bi pobegli. Imala sam. Te bi zatvorenice pobegle, da. Imala sam neke koje nemaju svest uopšte da su žive. Samo jedu i piju lekove, nemaju pojma i one su isto u zatvoru. E, one bi izašle na ta vrata. Bez nikakvog razmišljanja o budućnosti. Da. Čudno je to. Čudno je, da. Nisam da razmišljala šta. Pa verovatno ih pokušaju da budu u životu ponovo normalno. Jako je teško pobeći iz zatvora. Mislim, ne sam čin, nego se nositi s tim životom posle bekstva. Ti si faktički progonjen, ti si begunac, tvoj život više nema kvalitet. Bilo koliko para ima, tvoj život nema kvalitet. A da ne pričamo o zatvorenici koji su uvek ograničeni. Ljudi pomisle milion evra, eto, da imaš i da pobegneš iz zatvora, to je neozbiljna cifra. Sad možete da izgleda, ona je razmažena, šta ona to priča? Pa to je, ti si ideš u propast. Kako? Možda nekih 100 miliona i opet bi bio neki progonjen i tamo na nekom petom kontinentu. Ne, to nije život. Život posle zatvora, posle beksa i zatvora nije život. To je takva greška. Ali iz tog mog tadašnjeg razmišljanja nije mi padalo na pamet tako nešto. Smatrala sam da je to prave fazon. Bila sam u krimi gasu jakom tada. Živjela sam Tony Montano priču i nije me zanimalo ništa. Znam da ste pomenjali da su da je grčka policija i ta upravnica, komandirka s kojom ste bili u kontaktu i to, da su oni toliko besni bili, da su toliko bili ljuti upravo zato što su ispali naivni i prosto eto, pa ne, nadmudrili ste. Komandirka je bila besna zato što je se tresla stolica, mogla je da izgubi posao, ali hvala Bogu, jako je snalažljiva, pa nije izgubila, nema problem za nju, pa je onda čekao i sud, jer se sumnjalo da ona nije umešana nešto. Pa sam se i radovala da jednom u životu i ti stražari osete šta je muka ta zatvorska, da osete malo taj strah, neka ih malo, nek vide kako je zatvorenicima, se ne življavaju toliko, nek vide malo kako je provesti u policijskoj stanici kad si nedužana. Ona je bila nedužna, ona veza nije imala, ona, ja sam ju iskoristila, znači neka vide, a ja znam 10% zatvorenica koje nedužne uđu i leže i kazne. Pogledaj malo, pa sagledaj malo život drugačije posle. To sam se radovala, što je bila jedna vaspitna za nju. Radovala sam se što nije kažnjena, jer je nepravedno bi bilo. Nije učestvovala u mom bekstvu i spasila sam je neki način na tom sudu, ali da je bila vaspitna, to me raduje. Baš divno. S te strane ona je bila besna.